Imala sam iskustva sa pravosudnim sistemom u Srbiji. Moji roditelji su bili u brakorazvodnoj parnici i još uvek su, posle 3,5 godine, evo sada 4. U samom procesu nije bilo ništa što bi nam olakšalo ili to učinilo prijatnim. Ono što je i propisano u zakonu i nekim pravilnicima se trenutno ne koristi, ne uvažava i ne primenjuje. Tako da, u suštini, samo to primenjivanje mislim da bi mnogo poboljšalo položaj dece. Znam decu koja prolazi i koja su prošla kroz to da niko nema pozitivno iskustvo i da je bilo jako traumatično. Kako vršnjaci gledaju na decu koja su bila u kontaktu sa zakonom? Ljudi kada znaju da je neko počinilac nekog krivičnog dela, oni se te osobe klone iz straha da će i oni upasti možda u neki problem. Ako su žrtva, često se plaše toga da priznaju prvo sebi da su žrtva, a kasnije ljudima oko sebe, jer to nekako će možda u drugima probuditi ideju da su oni slabi ili da ne mogu da se zaštite ili tako nešto. Ukoliko je ta osoba žrtva nasilja, zna da se pokaže dosta empatije prema njima, ali može čak i nekog sažaljenja koje loše utiče na tu osobu i onda se ona osjeća nekako bespomoćnom i u lošem položaju. Kada se popriča sa tim ljudima oko toga šta su oni prošli, dobije se nekako razumevanje za njih, da jednostavno je njima prvo prijatnije, da znaju da su u nekom društvu gde su prihvaćeni i da ne moraju da se plaše prvo da pričaju o tome, a kasnije i da jednostavno ne moraju da se boje toga što prolaze, jer kroz to ne prolaze sami, uvek imaju neki ljudi koji mogu da im pomognu oko toga. Kako može da se unapredi položaj dece u pravosuđu? Položaj deteta u pravosuđu možemo naprediti tako što bi ljudi, odnosno policajci ili sudije ili radnici u Centru za socijalni rad bili obučeni da razgovaraju sa decom i da rade sa njima. Da ne osuđuju osobe koje uzimaju drogu ili tako nešto, zato što tim osobama treba pomoć. Tako da naravno da ne trebaju sa njima da se šale na neki podrugljiv način, već stvarno treba negde da se ponašaju kao prave negde odrasle osobe prema njima. Također mislim da deca koja su u nekom postupku treba da imaju podršku psihologa ili pedagoga. Mislim da bi bilo veoma značajno da se neki predmet u školi ili radionica posveti baš pravosuđu i pravosudnom sistemu. Konkretan predmet koji meni pada na pamet je onaj koji sam imao posljednje 2 godine, to je pojedinac, grupa, društvo. To je bio jedan savršen predmet u kojem bi moglo zapravo da se priča o pravosuđu i o pravima ljudi koji učestvuju u njemu. I da jednostavno deca znaju što može da ih čeka u životu, jer to je stvar koja se bukvalno može dogoditi sutra i da je jednostavno ne očekujemo. Mi se dosta ugledamo na odrasle osobe, nekad su oni u pravu, nekad i nisu, ali mi u tom trenutku ne znamo da procenimo. Ako nam je prvi put da se suočimo sa zakonom. I zbog toga je važno da i roditelji, to jest i odrasli, budu obavešteni o zakonu i pravima deteta u pravosuđu, da bi preneli svoje deci. Pomoglo mi mnogo to što se informišem sa neprofitnim organizacijama i Centrom za prava deteta o ovoj temi. Kada bi se našla u nekoj drugoj situaciji pred pravosudnim sistemom koja iziskuje da znam neka svoja prava, drugačije bi se postavila jer znam više o tome i znam svoja prava.